Prošle nedelje pričali smo sa doktorom Konom, pričali smo o booster dozama, o četvrtoj dozi vakcine i pričat ćemo i ovoga jutra. Zašto? Zato što u zemljama Evropske unije je počela vakcinacija novim prilagođenim vakcinama koje su odobrile Američka i Evropska agencija za lekove. Vakcina je bivalentna. Koje varijante Omikron soja pokriva? Koje ispitivanja su prošle te vakcine? Koliko su efikasne i kome su namenjene? E, o tome ćemo ovoga jutra sa mojim gostom. On je profesor dr. Radan Stojanović, klinički farmakolog i profesor medicinskog fakulteta. Profesore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala. Evo, izvolite. I nekako mi se čini da prošle nedelje, razgovarajući s doktorom Konom, da smo svi stekli utisak da nekako se u Srbiji digle su se ruke od vakcinacije protiv korone. Ne zato što on to želi, naprotiv, nego zato što je takva atmosfera trenutno u društvu. Je li tako i u Evropi, u Americi? Pa smo mi samo nekako tim putem isto krenuli ili je tamo malo drugačija situacija? Pa vidimo se dosta svi ponašaju komotno širom sveta, tako da došli su na red, vidite, neke aktuelne teme o čemu su pričali vaši prethodni sagovornici, tako da je korona malo pala u zapeće kada je medijsko interesovanje u pitanju. Ali to sigurno ne znači da treba da se zaboravi na koronu. Korona je tu, sa nama je i ostaje sa nama. I ostaje da nađemo načine adekvatne borbe u narednom vremenskom periodu. Dobro, sa nama je i dalje u nekom oslabljenom obliku ili oslabljenoj varijanti, da. Dakle, šta je to što se trenutno radi u Americi i u Evropi? Dakle, mi smo primali 2-3 doze te monovalentne vakcine. Sad se priča o bivalentnoj. Dakle, šta se tu nalazi u toj novi? Čije su te vakcine? Najnovije vesti su da je FDA i Evropska agencija za lekove, da su odobrile takozvane bivalentne vakcine kao pojedinačnu booster dozu. Šta to u stvari znači, odnosno čime smo se ranije vakcinisali i u stvari šta je novo, je li tako? Ranije smo primali takozvane monovalentne vakcine. To su vakcine usmerene prema samo jednom soju SARS-CoV virusa, korona 2, u ovom slučaju onom wuhanskom soju. I do sada smo primali svi te vakcine. E sad, šta se promenilo? Sad imamo bivalentnu vakcinu, to znači da je vakcina usmerena protiv dva soja koronavirusa. Prvi soj je ovaj originalni, wuhanski, a drugi soj je soj omikron soj. Znači, to su vakcine, da kažemo, prilagođene omikron soju. E sad, i njih ima više vrsta. Imamo dve vakcine, pričamo o vakcinama koje su napravljene na informacionim RNK tehnologijama, kompanije Moderna i Pfizer. Znači, jedan bivalentni booster, da skratimo ovako, sadrži Wuhan plus omikron B1, znači onaj koji je cirkulisao ranije, a druga bivalentna vakcina, wuhanski soj plus omikron B4 i B5. A šta je prva, šta je druga? Mislim, kad kažete prva i druga, šta znači? Pa postoje dve, znači jedna u sebi sadrži, svaka u sebi sadrži jedan deo koji odgovara onom originalnom wuhanskom soju. Mislite, jedna od jedne firme, druga od druge firme? Ne, obe firme sadrže iste. Obe firme su iste. Aha, pričate znači onda o vakcinisanju prvom dozom i drugom dozom. Ne pričam čak ni to. Nego šta? Ne, onda ništa ne razumije. Da postoje vakcine koje su bivalentne. U sebi znači sadrže... Dve vrste vakcina. Postoje prvo dve vrste vakcina, a to što je bivalentno ne znači da ima više vrste. Bivalentna vakcina odnosi se na jednu jedinu vakcinu koju sebi sadrži, da kažemo, u ovom slučaju informacion RNK tehnologije usmerena prema dva različite podvarijante koronavirusa. Dobro, a kako ćemo odlučivati uopšte koju da primimo onda? E, sad vidite, da bi uopšte odlučili, mi moramo sprovedemo adekvatna klinička ispitivanja. Ali bitno je da znamo da postoje dve vrste, to vam kažem, bivalentnih. Jedna sadrži originalni wuhanski soj i B1 formu omikrona, koja je ranije cirkulisala. Koji više ne postoji. Cirkuliše ali u manjem stepenu. Dobro. A druga bivalentna, originalni wuhanski soj plus informacijonu RNK za sintezu spike proteina B4 i B5. I te vakcine nemaju isti status, odnosno nisu prošla iste ispitivanja. U tome je stvar. I sada kad vidite, prosto je cilj uopšte bivalentnih vakcina. Cilj je da dobije neka šira zaštita prema više sojeva, a ne samo kao monovalentna prema jednom, da se dobije jača zaštita i ako je moguće dugotrajnija zaštita. I taj koncept polivalentnih vakcina nije nov. Imate vakcinu protiv gripa koja se drži prema četiri soja usmerena. Imate HPV, pričali smo baš nas dvoje o tome, devetovalentna vakcina. Tako da taj koncept multivalentnih vakcina nije nov i pokušao se da se iskoristi i u borbi protiv tekuće ove SARS-CoV-2 infekcije. To mi ništa nije sporno. Sporno mi je, dakle, imamo najavu i odobrenje za nove vakcine, tako je, od kojih se jedna tiče
soja koji cirkulisao je nekada, a sad cirkuliše u manjoj meri, dakle on je prolazan. Mislim, pričamo o B1, da. O B1, znači sa njim ćemo uskoro da završimo. Aktuelni su taj B4 i B5, ali dok ta vakcina stigne do nas, možda će i to već biti prošlost. Dakle, meni se čini da medicina kaska za koronom i samim tim je možda i zato zainteresovanost svih nas opala, s obzirom da nismo više životno ugroženi. Da, ima toga sigurno, ali vidite, ovako, provedena su odgovarajuća klinička ispitivanja. Kada je u pitanju vakcina usmerena prema ovom B1, starijem, da kažemo, mikron soju, rađena su klinička ispitivanja, to koje vrste? Prvo je rađena imunogenost, a zatim reaktogenost. Imunogenost šta znači? Sposobnost našeg organizma da stvara određena antitela, neutrališuća antitela prema ovom virusu. I kompanije Pfizer i Moderna su to radili, u ispitivanje je bilo uključeno negdje među 600 i 800 ispitanika, a dizajn je bio sljedeći. Posle primljene dve doze primarne serije i jednog boostera, ispitanici su podeljeni u dve grupe. Jedni će primati originalni wuhanski, znači monovalentnu vakcinu, a drugi ispitanici, druga polovina će primati ovaj bivalentni booster koji u sebi sadrži originalni wuhanski plus BA1. Dobro. I posle 28 dana, šta se merio? Merio se nivo antitela. I ono što je primećeno je da kod ovih koji su primali bivalentnu vakcinu kao booster, je nivo antitela bio značajno viši u odnosu na onaj originalnu monovalentnu vakcinu i kada je u pitanju i alfa soj, i beta, i delta, i omikron podsojevi, što je vrlo značajno. E sad, po meni nedostatak je kratak vremenski period praćenja, jer trebalo je da se vidi koliko dugo se ta antitela zadržavaju i koliko dugo mogu biti zaštitna. I druga stvar, merenje samo jedan deo imunog sistema, taj humoralni koji se bavi produkcijom antitela, a nije meren onaj celularni imunitet koji također ima veliku ulogu u zaštiti od teških, pogotovo kliničkih slika. Druga stvar, reaktogenost je merena, praćena. To znači kako organizam reaguje neposredno na davanje vakcina i beležene su neka neželjena dejstva. U tom smislu nije bilo značajnih razlika u grupi koja je primila bivalentnu vakcinu kao booster u odnosu na one koja je primila monovalentnu. Ali je bilo razlike? Ne značajnih. Možda je nešto malo više bio bol izražen kod ovih nego kod ovih, ali kad se uradi statistička analiza, to nije značajno. Po meni najveći nedostatak ovih kliničkih ispitivanja je taj da nije rađena procena efikasnosti, odnosno efektivnosti. Mi ne znamo, kratak je vremenski period praćenja, malo je pacijenata bilo uključeno, odnosno ispitanika, i ne možemo izvući zaključak o efikasnosti ove vakcine, ove bivalentne. Mi znamo da podiže nivo antitela, i to je u redu, ali da li će se taj veći nivo antitela za posljedicu imati, preneti se u kliničku korist, to tek ostaje da vidimo. Pa dobro, mi smo i pričali u nekom trenutku da ljudi koji imaju visok nivo antitela su se zaražavali koronom, razboljevali se. Pričali smo da visok nivo antitela i efikasnost vakcina nisu sinonimi, tako je. Zato je i stvorena ova cela konfuzija, ja mislim, u ovom periodu. Dodatno šta možda komplikuje stvari, vidite. Ovo su kliničke ispitivanja sprovedene prema ovoj bivalentnoj vakcini. Kada je u pitanju odobrenje vakcine prema BA4 i B5 soju, šta je tu sprovedeno? Tu su provedene samo predklinička ispitivanja. Predklinička ispitivanja na animalnim modelima, na miševima, a klinička ispitivanja nisu završena. Rade se, ali nisu završena. I šta se dešava? Agencija FDA, američka, i Evropska agencija za lekove EMA su dali odobrenje za primjenu bivalentnog boostera usmjerenog prema B4 i B5, iako on nije prošao kliničke ispitivanja. Pa kako to objašnjavate? Imajući u vidu činjenicu, odnosno, ta odluka se zasniva na činjenici sljedeće. Novim kliničkim ispitivanjima koje sam pominjao za ovaj bivalentni booster sa BA1, oni ta klinička ispitivanja, kao i predklinička ispitivanja bivalentne B4 i B5, smatraju relevantnim i podržavajućim za donošenje odluke o odobrenju ovog bivalentnog B4 i B5. Okay. E sad vidite, mislim, da li to okay? Vas pitam sad. Da li ipak okay? Ste, ipak ste profesor. Za ta regulatorna tela je to sasvim okej, okay, ali sama ta činjenica je, možemo reći u određenom stepenu, i podelila možda neku naučnu javnost, možda ne podelila bukvalno na 50-50, ali ima i pristalice te odluke, ali ima i onih koji dosta zameraju. Oni koji zameraju kažu ovako, pa znate kako, ne možemo mi davati taj booster koji nije prošao klinička ispitivanja, pozivajući se na rezultate nekog drugog boostera. A ovi koji su za to kažu da je isti proizvodni proces obe bivalentne vakcine, samo je izmenjena ona informacija na RNK.
tamo je kodirala S-protein prema B1, a ovdje kodira prema B4 i B5 i postoji isti proizvodni proces. Smatramo da ima dovoljno činjenica, dovoljno dokaza da se može odobriti i ova druga vakcina. Šta vi smatrate? Pa, da. Ja smatram ovako, vidite, da u... neko bi mogao da pomisli da je to kao daj šta daš, ajde, eto, sad damo neki booster pa ćemo da imamo šta će se dešavati. I to sigurno nije, što kažu, prava muzika za uši ovih ljudi koji su nesigurni, zbunjeni i još imaju neke rezerve kada je u pitanju vakcinacije. Meni kao kliničkom farmakologu davanje, odobrenje vakcina o kojima imamo iskustvo tek 2 godine u uslovima kad ima dovoljno vremena za to, a nisu sprovedena klinička ispitivanja adekvatna, nije najprihvatljivija, iskreno, terapijska opcija. Da. Dobro, znači ako je nešto sad će se pojaviti u Americi, pa u Evropi, pa samim tim i kod nas, koliko mislite da će uopšte država biti zainteresovana za kupovinu tih novih, naša država, vakcina? Da li je ovo sada na nivou vakcina protiv sezonskog gripa? Pa pokušava se doći na taj nivo. Vidite, upravo zagovornici ove ideje o kojima smo pričali da ima sumnji i dilema, kažu pa i vakcina protiv gripa se svake godine ili svake 2 menjaju se sojevi, a ne sprovode se adekvatna klinička ispitivanja. Ali ja bih tu bio, što je tačno. Ali ja bih tu bio malo rezervisan, vakcina protiv gripa se pravi jednom drugom tehnologijom u odnosu na ove informacione RNK vakcine. Ima se mnogo više iskustava nego sa ovim vakcinama, pa ne bi bio sklon da idu jednostavno tako neke zaključke. Da li možemo da kažemo nije nam potrebna više vakcina s obzirom na to da je reč o soju koji nije smrtonosan, koji nije više toliko opasan, što bismo se vakcinisali protiv korone? Trenutno tako izgleda, ali po analogiji sa gripom uvek će biti ljudi koji će loše proći u kontaktu s ovim virusom. I mislim da budućnost vakcinacije protiv SARS-CoV-2 upravo suština će se biti zaštititi ove vulnerabilne grupe ljudi. Znači, ljudi koji imaju ozbiljna prateća oboljenja, ljude starije uz napredovare 65-70 godina životne dobi, kod kojih, ako se razbole od COVID-a, doći do pojave teških kliničkih slika i, nažalost, mogućeg fatalnog ishoda. To se i dan danas dešava. Mi i dan danas izgubimo 10 ljudi svakog dana od COVID-a, što, priznaćete, nije mali broj. Nije ni malo, pa imamo više od 2000 zaraženih na dnevnom nivou. To uopšte nije mali broj. Ali mi je jedna stvar, sad vas više onako pitam da mi kažete vaše mišljenje. Jedna stvar mi je neverovatna. Mi smo prošli 2,5 godine smo pod koronom. Zašto umeđu vremenu, recimo baš za ovu sezonu sad kad je oslobila korona, zašto nije napravljena vakcina koja će biti, u kojoj će biti sve? I virus korone i protiv gripa. Zašto to ne može da bude sve obuhvaćeno jednom vakcinom u vreme kada imamo 9-valentne vakcine? Ne, može da bude obuhvaćeno i određena klinička ispitivanja se vrši. Ali još nemamo te gotove, nisu gotova ta klinička ispitivanja, ne možemo izvući adekvatne zaključke. Ali u budućnosti verovatno će se to dešavati. Biće jedna vakcina koja će pokriti sve. Tako. To verovatno za sledeću sezonu. Sad kad će biti, da. Jel moguće da se... Pa teoretski je moguće. Teoretski je moguće, da. A teoretski je moguće kad da kod nas budu ove 2-valentne vakcine? E sad to zavisi od 2 stvari. Zavisi od države da li će i kada da nabavi te vakcine i zavisi od naše agencije za lekove kada će to regulatorno da isprati tu nabavku i da odobrenje za primjenu tih vakcina. Ali ako sve bude po planu i ako se država odluči za nabavku ovih vakcina, verujem da za mjesec i po dana sigurno će biti kod nas dostupni. Pa šta mislite, je li država treba da se odluči za nabavku? Pa ja mislim da treba, da. Da treba, jel? Postoje još vulnerabilne grupe pacijenata koje treba zaštiti, a umeđu vremenu za tih 1,5-2 dobit ćemo još neka dodatna saznanja koja bi mogla, da kažem, pruža neke nove dokaze o potrebi davanja tih vakcina, ali kod vulnerabilnih grupa, ne kod svih. Znate kako, mi se moramo štititi, pogotovo naše najugroženije. Znam, ali isto tako, dok se mi štitimo, Biden svira kraj pandemiji, dakle to smo videli prošle nedelje. On je tu nekompetentni sudija koji treba da svira kraj. On nema znanja da bi svirao ni početak ni kraj, to je tako, eto, neki možda njegov polumarketinški potez. Pa dobro, imao znanja, nemao znanja, predsjednik Amerike izađe i kaže s koronom smo završili, on proglašava kraj. Pa jeste, predsjednik Amerike jednog i ovog sadašnjeg i onog bivšeg smo slučali svakakve ideje i o terapijskim merama koje treba sprovoditi, a koje su bile više nego smješne. Svašta je Trump pričao. Dakle, za to vreme Svetska zdravstvena organizacija kaže bliži se kraj pandemije ako ne bude novih sojeva. I taj zarez, ako ne bude novih sojeva, za koje ne znamo kakvi će potencijalno biti, je problem. Šta je to što mi možemo od korone, na osnovu svog iskustva vašeg koje imate, da očekujemo? Ako znamo da sada
na jednom delu planete kreće zima, dolazi nam novi virus koji može da se menja. Sve nam je to objasnio dr. Kon kako taj virus može da cirkuliše i kaže da u praksi do sada, ja ću ga parafrazirati, nismo imali slučajeve da kad krene jedan virus da slabi, da se vrati u jačem obliku nego što je trenutno. Tako je, dr. Kon je mnogo veći autoritet od mene u toj oblasti, tako da ono što on kaže, ja bih verovao o tome, znate. Sa stanovišta epidemiologije, kada su u pitanju lekovi i farmakoterapije, tu su onda neke druge priče. Ali kako se vaša grana medicine ponaša u ovim slučajima? Dakle, jel se sada slušaju epidemiolozi i njihovo mišljenje, pa se na osnovu toga i predviđaju terapije, ili razmišljate da može da dođe i do najcrnjeg scenarija, da se opet neki novi virus korone pojavi, odnosno neki soj korone, da se pojavi koji će biti opet smrtonosan, kao što je onaj prvi vuhanski bio. Kada su te stvari u pitanju, ja sam sklon da verujem epidemiolozima, ali to su ljudi koji se bave tim stvarima. A farmakologija nije nauka na, verujem ti na reč. Nego? Farmakologija je jedna ozbiljna nauka iza koje stoje ozbiljna klinička ispitivanja, da se pokaže klinička ispitivanja kao krunski dokaz efikasnosti i bezbednosti nekih lekova. I zato je kao klinički farmakolog, ne mogu da kažem, na osnovu podataka došlo je do porasta titra antitela, hajde sada svi da zavrnemo rukave, da li me shvatite. Znači, mora da se pokaže jasna korist od primjene bivalentnih vakcina da bi ona našla svoju širu primjenu. Jer neko kaže, najbolji booster je bilo koji booster. Je li ovaj originalni će dovesti do porasta nivoa antitela? Ali koliko će se ta antitela održavati? Koliko će biti sposobna da neutrališu virus? Koliko će se taj porast preneti u kliničku korist? To još treba da vidimo. Dobro, ali mi sad imamo u opticaju, iako se, ja mislim, više niko ne vakciniše protiv korone u Srbiji, imamo u opticaju i četvrtu dozu, imamo dostupnu četvrtu dozu. Ste vi primili četvrtu dozu? Nisam. Ja sam bio, na osnovu moje anamneze, da kažem, i kontakta sa virusom, smatrao sam da na osnovu dosadašnjih vakcina koje sam primio i preboljevanja, da sam zaštićen u dovoljnoj meri i da mi trenutno doza četvrte nije potrebna. Ali to ne znači da će situacija promeniti za mjesec, dva ili tri. Dobro, i šta je onda, mislim, znam da vi to ne želite ni da preporučite, ali je li onda treba svi, kako treba da razmišljamo sada? Je li treba da sačekamo, s obzirom da je krenula marketinška kampanja za tu bivalentnu vakcinu, dakle novi soj plus stari soj, je li treba da je čekamo? Pa ja bih je čekao, evo, to je moja preporuka da čekamo. Da čekamo. Moja preporuka, ali vidite, konačnu odluku o tome treba donesu relevantne tela naše države, je li tako? Imajući u vidu ove podatke o kojima sam ja pričao, a verujem da i oni znaju, o kliničkim ispitivanjima i kako su sprovedene i koje nivoje dokaza su pružili, kao i specifični situaciju za svaku zemlju, znate, da mi vidimo koji soj cirkuliše u našoj zemlji, koliko je on virulentan, kakve su kliničke slike. Na osnovu svega toga, relevantna tela treba donesu adekvatnu odluku da li taj booster, a pretpostavljam da će on biti aktualan, naravno dati i kojim kategorijama stanovništva dati. Samo mi recite za kraj, s obzirom da se zalažete za nauku, zalažete se za edukaciju, ali i prevenciju, je li da nosimo mi te maske? Da, naravno. Mislim da ništa, nikakav problem nikome nije da u zatvorenom prostoru, a pazite, ide sezona gripa i drugih virusnih infekcija, a grip uopšte nije lagana bolest. Mi smo skloni svi da kažemo, imao sam grip prošle godine. To nije bio grip. Grip je jedna teška, relativno teška bolest, koja ima, dovodi do određenih smrtnih ishoda kod određenog broja ljudi. I smatram da nošenje maske u zatvorenim prostorima, kad ima mnogo ljudi, nikako ne može štetiti, nego nas može zaštititi kako od COVID-a, tako i od gripe. Da, u stvari mi treba da nosimo maske, bilo korone ili ne, jel da nam to postane neki način ponašanja? Pa mislim da u uslovima, u zimskim mesecima, kada je virulencija, kada je zastupnost virusa visoka, mislim da to je jedna epidemiološka mera koju svi treba se pridržavamo, a nije teško sprovoditi u praksi. Da. Jel pričate među kolegama o majmunskim boginjama? Pa da, pričamo, ali eto, ne na nekom naučnom nivou, nego prati se šta se dešava i trenutno su majmunske boginje, vidite, na tom nekom nivou da nalaze, da kažem, ranjivu, vulnerabilnu grupu ljudi. Kako će se, šta će se dešavati u budućnosti se ne zna. Trenutno sa majmunskim boginjama je stanje takvo da ne zahteva veliki oprez, ali u svakom slučaju da zahteva praćenje tog virusa. Dobro, ali ništa što treba... Trenutno nije ništa što je zabrinjavajuće. Što zabrinjava. Trenutno da. Hvala vam mnogo, profesore, na gostovanju i pratimo onda. Dakle, ako je suditi prema svim vašim iskustvima koje imate, mi bismo mogli da tu booster dozu očekujemo dvovalentnu vakcinu, evo, za mjesec i po dva dana. Tako i da onda racionalno pristupimo, da znamo kome je treba dati i tako dalje. Da.
Da, i verujem da ćemo do tada i znati mnogo više toga. Svaki dan saznajemo sve više. Teo sam još samo da vam kažem jednu stvar. Mi pričamo samo o Pfizer i Moderna vakcinama. Postoji druge kompanije, Sinopharm, Sinovac, koji također rade na prilagođenim vakcinama. Recimo, Sinovac radi kineski na trovalentnoj vakcini. Omikron, Wuhanski i Delta soj. Sinopharm također, Sputnik V, ruska vakcina, isto prema Delta i ovom novom soju. Znamo, vidite da nemamo nikakvu informaciju. Tako da mislim, nema dovoljno informacije, ali mislim da će se na to pojaviti u jednom momentu jedna široka lepeza novih vakcina za različite kategorije ljudi i svako će moći da praktično odabere, odnosno neće moći pacijent da odabere na osnovu savjeta lekara, koja bi za njega bila adekvatna i u koje vreme. Boga mi ne, u odnosu na savjet lekara, birali smo sami koju ćemo vakcinu da primimo. Mislim da to nije bilo shodno tome koju državu volimo. Jel? Tako je. Ko je za Evropu, ide na Pfizer i Modernu. Dakle, je nauka u pitanju da emocije treba da se isključe. Da, hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala.